Značajni investicioni projekti su realizovani, deo tih projekata je realizovan. Očekujemo da tu, da taj trend nastavimo u 2020. godinu. Na kraju godine mi imamo tradiciju da deci zaposlenima koji rade u regionalnom deponiju podelimo paketiće, tako da ispoštujemo i to novogodišnje raspoloženje, odnosno i same radnike koje su dosta dali u 2019. godini kroz rad i angažovanje. Ovde je bilo jako veselo. Koliko imate mališana? Pa tu ima 13 trenutno dece imamo. Nadamo se da ćemo u 2020. godinu to brojčano stanje povećati i da ćemo sledeće godine u isto vremenu radovati sa njima.